komplet za vrhunski gaming doživljaj. Konzola nove generacije sa moćnim performansama i brzim učitavanjem igara. Uz popularne igre i VR naočare pruža potpuno uranjajuće iskustvo igranja sa impresivnom grafikom i realističnim efektima. Idealno za sve koji žele najmoderniju zabavu. I Dejane, šaljemo vas u Prag na 5 dana, odnosno 4 noći. Uživajte u šarmu Zlatnog grada uz obezbeđen avionski prevoz. Istražite prelepe mostove, srednjevekovne ulice i bogatu istoriju dok uživate u lokalnoj kuhinji i jedinstvenoj atmosferi Praga. Tu su moji dragi takmičari, već sve znaju, potrebno je 2 puta da okrenu točak, najbolje bi bilo iz prvog pokušaja. Samo da napomenem, u slučaju da se dogodi da budete imali jednake rezultate ili da bude vas više koji imate broj 100, idemo u drugi krug, tad imate puta pravo jednom da vrtite. Ovako, 2 pokušaja, Milan vrti prvi. Dajte jedan veliki aplauz za Milančeta. Snažno, snažno, Miki. A vam pevaju ono, Miki, Miki, veliki, Miki, Miki. Ništa on ne priča, ništa on ne pita, 60. Morat će još jednom. Morat će još jednom, ajde, još jednom. Ili volite onu drugu? Kad mi kaže Miki kako si? Tu više volim. Tu više volite. Lepo, imamo sličan ukus, ali Miki, nažalost, prekrdašili ste. Evo ga Nikola. Nikola, izvolite. Dobro, sad ćemo da vidimo kako će Ninja kuvar koji je odneo dobar jedan laptop. Šta će sada da odnese? I 100, a ne, nije i 100, već je 35. Idemo na drugi pokušaj, normalno ponovo nećete ostati na 35. Evo ga, Ninja je vrteo i dobio je... 75 trenutno ima Nikola. Dejane, izvolite, vaš je red. Iz prvog pokušaja Dejan dobija 90. Da li vrtite još jednom, Dejan? Naravno da ne. Dejan odlazi na poziciju kao takmičar koji ima najviše. Jekana, izvolite, vaš je red. Snažno zavrtite točak. Jekana iz prvog pokušaja, nije boga mi ni za malo. Iz prvog pokušaja Jekana 15. Idemo na vaš drugi pokušaj. 85 je ono što joj je potrebno da bi prešišala Dejana, možda i 80. Ili 75. Jekana, nažalost, čekajte. Sredina, vrtite ponovo, ovo je baš na sredini. Dejanu je neprijatnije nego svima nama, u velikom je iščekivanju šta će se dogoditi. 65. Jekana prekrdašila. Prijatno doviđenja. Nemanja, vaš je red, izvolite. Nemanja, snažno zavrtite točak. Evo, Nemanja snažno zavrteo točak i sad ćemo da vidimo šta će se dogoditi. Da napomenem da Dejan ima 90. Nemanja ima 40. Iz drugog pokušaja će dobiti šta? $50 je minimum koji mu je potreban, a ne može da ode preko 60. Nažalost, Nemanja. Dejan je takmičar koji sa mnom odlazi u finalnu igru i igra za glavnu premiju. A šta će biti glavna premija? Jedva čekam da čujem i da vidim. Dejane, a vi? Ja, naravno. Kako se osjećate? Super, odlično je ovdje kod vas. Jeste zadovoljni? Jes, naravno, što ne bi bio. Što ste nešto smireni i lagani, niste uopšte uzbuđeni. Pa nemam problema zbog posla sa javnim nastupom, tako da mi je okej.
Naučili ste to pred ljudima i tako, nemate, ali ovako da dobijate nagrade i to, ste i to naučili na poslu ili gde? Nije, ali dobio sam po nešto sitno, ali nemam problem s tim. Mislim, kome smetaju nagrade. Da, dobro, nešto nije mnogo ni egzaltiran, ni u euforiji, pa ću onda ja tim tonom i nastaviti da vodim ovu emisiju do kraja. Dejane, sa vaše leve strane će se pojaviti brojevi koji ćuskaju. Na vama je da kad budete želeli kažete stop i tako izaberete ono što će biti vaša granica. Stop. 100 € je vaša granica, to znači da za toliko možete da varirate od cene. Nikako ne smijete da kažete cenu koja je viša od cene premije. To vam je jasno? Dobro. Šta će biti premija u ovoj epizodi? Reći će nam sada Peđa. Peđa, izvoli. Komplet za vrhunski gaming doživljaj. Konzola nove generacije sa moćnim performansama i brzim učitavanjem igara. Uz popularne igre i VR naočare pruža potpuno uranjajuće iskustvo igranja sa impresivnom grafikom i realističnim efektima. Idealno za sve koji žele najmoderniju zabavu. I Dejane, šaljemo vas u Prag na 5 dana, odnosno 4 noći. Uživajte u šarmu Zlatnog grada uz obezbeđen avionski prevoz. Istražite prelepe mostove, srednjevekovne ulice i bogatu istoriju dok uživate u lokalnoj kuhinji i jedinstvenoj atmosferi Praga. Eto, čuli ste, Dejane, volite da igrate pikado, bilijar. Ja se nadam da volite i ove video igre. Baš, ali ima za koga će biti. Za koga će biti? Baš me živo. Da. Po sestrić ima da odlepi. Sestrića, jedan je dobio već Sony, sad će dobiti drugi. Nadam se. E, pa lepo. Ajde, nadam se i ja. Imate i igricu i VR naočare, sve vam je tu jedan potpuni komplet i ovo putovanje u Prag. Koja je vaša procena, šta kažete? Čekam publiku. Čeka publiku. Ajde. 1850. 1850. To ćete da kažete. Malo. Malo je. Publika viče malo je, malo je. To više. 1950. Je li dalje malo? 1950. Znači i dalje nije malo. Šta kaže publika? Više. Kažu više. Više. 2,50. Može? Ajde, 2,50. Publika kaže 2,50. Dobro, to kaže i Dejan. Njegova procena je 2050 €. Granica je 100 €. A vrednost, Dragane, još nismo videli. Dragan se raduje unapred da vidimo da li je to neki znak. Vrednost ove nagrade iznosi... Bravo! 2148 €. Dejane, svaka... Čestitam, idite slobodno po vaš Sony i vašu nagradu, a vi, dragi moji, ako ćete da odnesete ovako fenomenalne nagrade, da putujete ili možda negde da odete na more, na neki kraći odmor, obavezno se prijavite i dođite kod nas. Dragi moji, hvala ti što si sa mnom bio. Za sokić. Da se iscokamo, pa napopijemo nešto.